Бог свима, как сте нам кае? Ми смо онак, дост добро и иначе, свакако некако, ово оно. Кај сам вам хтел овде показати је уметност друге врсте, у бити примарна уметност. Umjetnost poslagivanja cvijeća da se dobro odnosi jedno s drugim. Cvetje koje raste na jednoj zemlji koju kad smo ju našli opet, kad smo ju opet otkrili na novo, je bila onak fest uzrujana. Uzrujena zemlja i tužna nekak i da, uzurpirana malkice i nagažena i uneređena i svašta nešto. I sad je to danas ovak nekak. Zahvaljujući naravno najvrednijim rukama koje sam upoznal onak skroz na blizu. Rajka si je toliko dala truda u ove dvije zadnje sezone da je to milina danas za vidjeti. Svaka čast, ozbiljno ono. Predivno je probuditi se ujutro, izaći pred kućicu i promatrati ove prekrasne boje. Nadam se da vam se Rajkino cvetje svidjelo. Nadam se da ste dobro, a kaj vam od srca uvijek želimo. Do novog druženja, imajte se rad. Bog vas poživao.